Miljković će biti oduševljen večerom. Luna Đogani se prihvatila posla pa je odlučila da sebi i svom dečku Marku Miljkoviću spremi hranu. Ona je kuvala makarone u kuhinji, kada je trebalo da ih iscedi, morala je da opere posudu za ceđenje, što je veoma teško palo. Ja sam gadljiva, ne mogu da perem ove stvari, ko zna šta ovi ljudi sve prave, šta kuvaju, gadi mi se, prokomentarisala Đoganijeva, jer je nastavila da obavlja poslove po kuhinji. Detaljnije na zvaničnom YouTube kanalu Zavrke.